Ovo je nešto novo za mene, druga škola, drugari i sve. Jako mi se sviđa drugačije odnos nastavnika i đaka. Nadam se da će moja ekipa dobro da reši zadatak i da pobedimo. Pa mislim da ćemo naći Blago. Prvi razred kreće na Kalemegdanu sa jednom zanimljivom aktivnošću koja se zove Potraga za blagom. To je ova karta, razne lokacije i razne zagonetke. Crno mi je ime, Sveta mi je Tapija, podigao sam ustanak, ovdje mi je kapija. Ponosito držim pticu i mači svoja, reka što ispod protiče, zna pobjeda slavnih broj. I uglavnom svi učenici znaju da prepoznaju da je to pobednik. Otac mi je Lazar, majka Milica, čuvena mi je loza i porodica, despot sam bio, ovde sam kosti ostavio. I mi mislimo da je to tamo. Meni je prvo palo na pamet da je Karađorđe, zato što on i jeste podigao ustanak. Mi sada tražimo kapiju. Mi tražimo bukovo drvo i mislimo da je na onoj nekoj tamo strani. Uče, istražuju. Svi oni su bili na Kalemegdanu, ali sve ove lokacije možda nisu poznate na ovaj način koji će ih danas upoznati. Ali nije to sve, moraju da odgovore na neka pitanja. Čime se meri težina tela? Kojoj književnoj vrsti pripada drama Romeo i Julija? Jedan radnik završi neki posao za 6 dana. Za koliko dana će isti posao završiti 3 radnika? Ko zna matematiku? Za 2 dana. Jeste. E pa, uspešno ste odradili vaš prvi zadatak. Rimski bunar je do sada našlo 2 grupe učenika. Uglavnom su znali zagonetku, ali ono što je bilo interesantno, svi su mislili da su ga iskopali Rimljani, a zapravo su ga iskopali Austro-Ugari. Tako da smo danas i nešto novo naučili. Oni koji su pogrešno odgovorili radili su čučnjeve. Pobjedili su, evo je naša ekipa i super mi je bilo, mnogo je bilo zabavno. Ćao!